Nacionalne manjine u Makedoniji i Srbiji su najčvršći most koji povezuje dve zemlje, kaže u Nišu ambasadorka Makedonije Vera Jovanovska. Ona je nakon razgovora sa gradonačelnikom Niša rekla da je efikasna i brža saradnja država uvek preko saradnje na lokalnom nivou i da se zato razmišlja o bratimljenju Skoplja i Niša. A, I zbog toga smo pričali o nekoliko конкретних проекта, како да унапредимо нашата сарадњу а, на а, локалном ниво, преко на града а, Ниша и град Скопје. Наравно, а, да организирамо бизнес форум, кој би омогућили привредниците да се повезуваат брзо и лакше у одредени комплементарни сектори ма индустрија. А, и наравно да да подстрекнеме културно сарадња, сарадња во област во области боље повезивање клиничких центара, повезивање универзитета, јачање размена студената, мобилност професора, а оно што е будучност е и повезивање у делу информативна технологија и у том смеру смо причали да разменимо искуства у вези стартап компанија и научно-технолошки паркова. Привредна сарадња е нешто што е потребно, али ќе основ свега бити сарадња на научном и универзитетском нивоу. Пре свега u onom obrazovnom smislu, da kažem, razmene studenta, univerzitetskoj saradnji, naučnoj saradnji. Razgovarali smo naravno i o projektima koji nas povezuju, o nekoj budućoj saradnji, potrebi podrške i razvoja privredne saradnje pre svega i dogovorili smo da, ćemo, da će naši timovi sarađivati u narodnom periodu i nadam se iznedriti jedan od prvih zajedničkih sastanaka koji će biti rezultat i današnje posete i prethodnih koje su koje su bile. Ambasadorka Makedonije boravila je u Nišu povodom obeležavanja 15 godina postojanja i rada udruženja makedonaca Vardar iz Niša.